Večeras sam pevala pesmu Zapevala sojka ptica. Ovo je moje prvo učešće na ovom festivalu. A pored ove pesme pevala sam pesmu sa horom školskim. Školski hor osnovne škole Jovan Cvić. Pesma Smej se. Čiji je autor? Učiteljica Božica Vezbor. U Štrpcu mi je bilo baš lepo večeras. Upoznala sam puno novih drugara i prelepo je bilo.